se može i po 2 evre. Preljepo izgleda da vidimo kakav će biti ukus. Ne znam da li će toliko izgledati savršeno koliko je ukusno. Gouda i češnjak. Znači, ima bolje. Najbolja kombinacija, definitivno. Ovaj burger se ne može mjeriti s hamburgerom. Znači, probajte i uvjerite se, znači sa savršenstvom. Kako mislim, znači, Burger je jako velik i izgleda fantastično i jednačka. Osjeti se pravi ukus mesa. Sir je veoma super istopljen. Mislim, stvarno prelijepo izgleda. Sada da probamo pomfrit sa barbecue začinom. Sensual. Preukusno. Uživam. Dođite subotom da isprobate naše specijalitete.